Zdravo i dobrodošla. Ja sam Jovana Miljanović i slušaš još jednu epizodu mog podcasta gde pričamo o kreiranju života i biznisa po našoj meri. Ne kažem da će biti lako, ali znam da će biti vredno. Zdravo i dobrodošli u današnju epizodu. Današnju epizodu radimo zajedno, vi i ja. I ona je posvećena lekcijama koje bismo voljeli da možemo da prenesemo mlađoj verziji nas. Kada kažem mlađoj verziji nas, nisam precizirala u kojim godinama mlađoj verziji nas, tako da hajde neka ostane misleći na nas tako oko 18. godine u tom nekom životnom periodu. Tako sam i stavila upit na Instagram story gde ste mi vi pisali koje su to lekcije mlađe verzije vas. Tako da ću ja da čitam vaše pre svega, a onda ću da kažem neke od svojih. Kaže ovako, šta ste vi meni sve pisali na, koja bi to bila lekcija koju bi voljela da preneseš mlađoj verziji sebe. Čitaću ih sve zajedno, neću da kažem ko je ko šta pisao, jer nije to bitno, suština je važna. Biće sve okej, veruj sebi, nemoj odustati od svojih snova, možeš ti to. Više uživaj, manje brini, stvaraj uspomene. Ne boj se, voljena si i neko te uvek čuva, sigurna si. Ne traži podršku s polja, dovoljno je da ti veruješ u sebe. Ti nisi roditelj tvojih roditelja. Živi svoj život i prati svoje snove. Mala sredina nije za velike snove i ambicije, beži što pre. Ne vidiš širu sliku, udalji se i ne žuri, uvek stižeš tamo gde treba. Ne brini se, bit ćeš okej, otkrićeš psihoterapiju i sve će ti biti mnogo jasnije i jednostavnije. Nije svet ono što kažu roditelji, profesori i komšiluk. Manje se brini, više uživaj u trenutku i veruj u sebe. Budi dobro u svojoj koži. Nemoj se baviti mišljenjima drugih ljudi. Sanjaj veliko jer ti to uvek možeš ostvariti. Više uči, ne slušaj tuđe mišljenje. Napiši tu knjigu koju tako želiš. Upiši za turističkog pratitelja. Kreni na vozački pre završetka škole. Čitaj lektire, uči o stvarima koje te zanimaju izvan škole. Ispuni sebi tu želju za glumom. Ne slušaj druge, kreni na psihoterapiju. Slušaj svoju intuiciju. Ne pristaj na manje od onoga što zaslužuješ. Imaj stav i ne daj na sebe, ne trpi. Veruj savetima roditelja. Budi radije sama nego u lošem društvu. Ne zamaraj se lošim ljubavima i prijateljstvima. Ne osvrći se za prošlošću. Požuri polako. Imam pravo da mislim i budem drugačija, da time nisam manje vredna. Imam pravo na ličnu privatnost. I u porodici i u društvu, bez da objašnjavam zašto mi je potrebno. Ne koči da bi uhvatila korak sa svijetom, neka svijet prati tvoj korak. Vjeruj svom instinktu. Ugodi sebi, pa će to biti ugodno i svijetu. Isplatit će ti se. Ne možeš i ne treba sve sama. Traži pomoć, nije sramota. Greši, ne rasipa energiju, opusti se. Komuniciranje tvojih granica i potreba ne znači da si egomanijak kao što ovi oko tebe govore. Ne odustaj nikada od svojih želja. Druži se više. Niko te neće zagledati i tražiti ti mane kao što to radiš ti sebi. Veruj u sebe i ne slušaj toliko druge. Sasvim je u redu da se nekime ne sviđaš. Najbitnije je da se dopadneš sebi. Ne troši vreme na ganjanje muških. Ovo je dobro. To što misliš da je moguće samo za druge, uvek je moguće i za tebe. Treba da uradiš ono što ti kažeš da treba da uradiš, a ne ono što kažu drugi. Organizuj se bolje, ne gubi vreme na nebitno. Ljudi se menjaju, prijatelji nisu izuzetak u tome. Razlaz je normalan i nekada poželjan. Ti si sebi najveći prijatelj i vetar u leđa. Ne osjećaj se loše što se ne uklapaš. Sve to što te razlikuje, postaće ono po čemu će te ljudi prepoznavati i to će ti doneti ogromne rezultate u poslu i u životu kasnije. Ne moraš da znaš šta ćeš biti u životu. Budi fleksibilno otvorena i menjaj mišljenje koliko god puta želiš. Bićeš dobro, ne plaši se. Kreni da razvijaš preduzetnički mindset i ne posvećuj se toliko fakultetu. Nemoj da slušaš druge ljude koji žive život kakav ti ne želiš. Ako nemaš primere u svojoj okolini, nađi ih na internetu. Nemoj idealizovati druge. Uzdaj se u sebe više nego u druge, jer najbolje možeš sama sebi pomoći. Počni. Idi na studije u inostranstvo, izlazi i druži se, nauči strani jezik, ne žrtvuj toliko stvari zbog dečka. Budi ono što jesi, sve će doći
na svoje u pravo vreme. Idi kod terapeuta, nema veze što drugi ljudi imaju veće probleme. Ne moraš svima da se dopadneš. Radi kako ti osjećaš da treba. Misli prvo na sebe, to ne znači da si sebična ni bezobrazna. Kreni kod psihoterapeuta, budi uporna u veri. Nije bitna zvučnost pozicije, već ispunjenost poslom i vreme za tvoju porodicu. Budi svoja. Imaš prava. Veruj svojom osjećaju uvek. Pusti logiku i slušaj srce. Kada srce zajebeš, neće pomoći logika. Nemoj odustati od svojih snova zbog straha. Veruj sebi i slušaj svoj unutrašnji glas uvek. Hej, ne sekiraj se, seliš se u inostranstvo sa 18 godina. Veruj mi, ti to možeš. Slušaj svoj instinkt. Ne menjaj se zbog drugih. Treba će ti mnogo vremena da se vratiš na staru, autentičnu sebe kasnije. Ne rešavaj tuđe brige, već idi ka svom cilju. Stavi sebe na prvo mesto. Ne plaši se. Samo hrabro i ne prihvataj ništa što nije u skladu sa tobom i tvojom dušom. Veruj sebi. Ne sumnjaj u sebe i nemoj nikada činiti kompromise koji izlaze iz tvog sistema vrednosti. Niko ti ništa ne može. Ceni sebe, ne veruj svakome i seci neke ljude iz života. Nije im više tu mesto. To što sada ništa ne smeš, sve i više od toga ćeš sebi omogućiti, nadoknaditi i živećeš svoju istinu. Najjače navijaj za sebe. Volim te. Ne mora nikome da se sviđa i nikoga da radi to što ti radiš, osim tebe. Ovo što radiš i kako radiš sada je najbolje što možeš. Ne upoređuj se. Ne mora sve biti savršeno i perfektno odrađeno uvek. Kaži da svakoj prilici. Pronaći ćeš svoj put. Kreni na psihoterapiju. Vrediš. Idi od kuće. Uloži u biznis edukacije. Uspori. Uživaj. Budi temeljna u svemu što radiš. Nemoj se udati i planirati porodicu dok nisi finansijski neovisna. Šta god da se desi, bit ćeš okej. Okay. Ne slušaj ih, sve možeš i samo od tebe zavisi da li ćeš uspeti. Slušaj sebe, bez obzira na cenu. Drži tu nit, ne popuštaj. Samo ona na kraju vodi ka svetlu. Neka te ne plaše tuđi glasovi kada su u pitanju tvoji snovi i ono što ti želiš. Ostavi srce na terenu. Nisi dužna spasavati nikoga. Pronađi način da odbaciš to uverenje što pre. Više veruj u sebe. Radi na sebi i svojoj glavi. Isplatit će ti se. Dopusti sebi da želiš više i da brineš manje. Ne plaši se, igraj se. Ne boj se kad kreneš. Sve više ljudi će biti uz tebe. Samo gledaj u svoj cilj. Ne gubi vreme na faks. Kreni da radiš na svom biznisu odmah posle srednje, pa ako treba i pre nje. Postoje veće i gore stvari od toga da nisi dobila 5 na ispitu. Zato uživaj, svi se na kraju odškoluju. Dovoljna si takva kakva jesi. Ovo su neki od vaših odgovora na moj story koji sam okačila juče. Sada bih volila da pročitam neke od mojih. Ja sam išla u nekom drugom smeru sa razmišljanjem. Manje sam pisala takve poruke, a više neke moje one u mom stilu kako da i šta bi ja sad stvarno voljela da mlađoj verziji sebe priuštim. Ali znate šta, kad razmišljam o ovim stvarima, ja sad kad budem ovo čitala, s jedne strane, da, volela bih da priuštim sebi sve te stvari sa 18 godina i volela bih u nekom idealnom svetu da sam to znala ranije, ali s druge strane, ne bi sigurno bila ja kakva sam danas da se nije sve odigralo baš kako jeste. Ja verujem u to i nekako onda ovo više čitam za nekoga ko sad možda ima tinejdžera ili tinejdžerku i ko želi da ga podrži i ko možda ima finansijska sredstva da mu da novac za neke od ovih stvari. I ima vremena možda da radim s detetom na neko od ovih stvari, zato što smatram da sam te neke stvari rešavala tada sa 18, ne bih došla gde sam danas. Da sam mogla da imam ove stvari tada, mi ne znamo da li bi moj život sada bio bolji, tako da ne gledam na ovo kao žao mi je što nisam, više mi je u fazonu kad bih ja imala danas dete koji ima oko 18 godina, možda i mlađe, pošto današnje generacije su prosto brže sazrevaju, ja bih voljela da priuštim svom detetu ove stvari.
prva stvar koju bih ja voljela da mlađoj verziji sebe kažem jeste da ide na 6 mjeseci na kompletan ginekološki pregled od trenutka kada dobije svoj prvi ciklus, i to bih voljela da me mama odvela na neko mjesto gdje sam se osjećala komforno, a ne kod neke svoje lekarke koju je znala, zato što bih voljela da je postojao neko tada ko je imao nišu, ko se specijalizovao za rad sa uplašenim tinejdžerkama, pošto je moj prvi taj odlazak kod ginekologa bio onako strašan i traumatičan. Voljela bih da eto, je postojao neki ginekolog, ili ako neki ginekolog ovo sluša, da postane ekspert za rad s tinejdžerima koji dođu prvi put, tinejdžerkama koje su uplašene od života. Ono što je zanimljivo, isto što bih voljela da me neko ranije u životu, možda ne tad, ali malo onako ranije upoznao sa koliko su važni hormoni, da sam, na primjer, i tada išla na kontrole jednom u 6 mjeseci, jednom godišnje, jer ja to nisam radila do svoje 27. kad mi je izvađen desni jajnik i tumor. Tek sam tad krenula da idem na 6 mjeseci na proveru hormona. Na ginekološke preglede sam išla na 6 mjeseci stvarno redovno, ceo život. Međutim, ne znam ko se seća, ko me pratio tada 2017. godine, desila se jedna povreda, bila sam u teretani, sapljela sam se na neku vodu koju neko prosuo i pala sam sa velike visine na zadnjicu i slomila sakralnu kost i naprsla su mi 3 pršljena. I onda me ta povreda odvela na magnetnu rezonancu gdje su mi našli tumor od 6,5 cm zalepljen za desni jajnik koji je bio benigni, ali je morao brzo da se izvadim zajedno s tim jajnikom. I ono što je meni tad bilo jezivo jeste što sam ja neko ko je išao na 6 mjeseci na kompletan ginekološki pregled, ali da je taj tumor bio pozicioniran sa pozadi, kao sa strane, recimo da bi ga primetili prije da sam išla na gastro pregled, recimo na kolonoskopiju, prije bi vidjeli taj tumor nego što su ga vidjeli na ginekološkom pregledu, jer je tako bio okrenut ka iza prosto. Zašto to pričam? Zato što voljela bih da je mlađa verzija mene mogla da priušti i da ode na magnetnu rezonancu ranije. I taj pregled je zaista pregled koji čuva zdravlje. Danas ga radim jednom godišnje u City Medic dijagnostici. Inače, sve ovo što reklamiram plaćam. Znate da ne radim plaćene saradnje godinama. Tako da plaćam to sebi jednom godišnje. I taj pregled čuva glavu. Bukvalno čuva mir u glavi, zato što je to jedini pregled gdje stvarno vidiš šta ti je u telu sve, a šta ne treba tu da bude, a šta treba. Taj pregled, kad sam otišla, kažem, kad sam slomila sakralnu kost, kad su oni snimali taj deo karlice, oni su našli taj tumor, da nisam otišla tad na taj pregled, ko zna šta bi bilo sa mnom. Tako da hoću da kažem da bi mlađoj verziji sebe i mlađoj verziji vas, ako neko od vas ima dete, definitivno je to, posebno u današnje vrijeme, skeniranje dojki na vrijeme, odlazak na magnetnu rezonancu i kod ginekologa za žene na 6 mjeseci je must have. I znam da ovo nije nešto čime se ja, da kažeš, bavim u svom radu, niti apelujem na takve stvari inače, ali koristim ovaj podcast kao priliku da kažem sve te stvari koje bi ja voljela prosto u mom životu da sam znala ranije. Da ponovim još jednom, za sad to je odlazak na magnetnu rezonancu i makar jednom u 2-3 godine, i ginekološki pregled, kao što sam i radila, kažem, na 6 mjeseci, ali prosto nije se videlo na tom ultrazvuku taj tumor, niko nikad nije primetio. Išla sam kod 3 različita ginekologa i tako je kako je na kraju ispalo. To za hormone je, na primjer, fantastično da proveravaš stvarno na vrijeme. Zašto sam uopšte krenula da tako pratim te hormone? Ja to radim, jedna doktorka Sanja Toljan, nalazi se u Hrvatskoj, zakažete preko maila na Zoomu pregled, odradite šta vam ona kaže i ona dobijete prosto konsultaciju s njom. Zašto to radim? Pa to radim zato što sam ja nakon te moje operacije tumora i povrede, to je sakralne kosti, bila praktično godinu dana na relaciji bolnica Gajba i bila sam razvaljena, bila sam umorna, imunitet mi se raspao normalno posle svega toga, kosa mi je opadala u velikim komadima, imala sam rupe sa strane, kao onako alopecija. Mislim, imam i genetsku predispoziciju, moj tata je pčelav. Mislim, ono, ima malo kose, ali više nema nego što ima. Tako da to je jedna od stvari koje sam nasledila od njega, koja nije baš tako pozitivna kao ove koje sam nasledila na uglu mindseta i biznisa. E, tako i ćela isto tako dolazi iz te strane porodice, pošto moja mama ima tonu kose i moj brat, a tata i ja smo proćelavi. I, na primjer, eto tad kad mi je opadala kosa u tim komadima, sećam se da mi je to bilo jako traumatično, plašila sam se da će mi opasti dok spavam, dok sam, ono, kad se probudim pa nađem onako žbun kose na jastuku, to je bilo strava i užas.
i sanjala sam često, toliko me to uplašilo da sam tad sanjala da mi otpadne cijela kosa u snu. Mislim, katastrofa. Mislim da ovo traumatski za svaku ženu i muškarca, i ono što hoću da kažem ovdje je da provjerite hormone, jer možda kao i meni usled neke operacije ili nekih traumatskih iskustava kakva sam imala, mi se tada, na primjer, triggerovalo to da mi ponovo krenula opadati kosa. Ono kako to rešavam, postoje dva mjesta u Beogradu koja se bave kosom, mislim, postoji više, ali ja sam išla u ta dva. Jedno se zove 101hair.rs, drugo se zove Hair Clinic Beograd. Mislim, oba su Hair Clinic, ali ovo jedno je Hair Clinic 101 na Instagramu, a drugo je samo Hair Clinic Beograd. I tu sam dobila dijagnostiku, odnosno šta je moj problem s kosom i kako može da se to tretira. Ono što sam radila je mezo i PRP, međutim to nije došlo do promjene, ali nije došlo da kažem, ne može, mislim, to da mi vrati kosu koju nemam. Naravno, bolja mi je ova koju imam, ali i dalje imam te delove gdje kosa praktično ne raste. Tako da ono što sad radim po tom pitanju, baš sljedeće nedelje idem na tretman neki koji se zove mezoniti, da vidim da li će to da mi pomogne da malo kosu vrati u život. Ali u svakom slučaju, ono u što se ja uzdam jeste da će sa napretkom medicine i svega što, na čemu se radi, biti vrlo realno u narednih par godina da se odradi jedna dobra, onako, boostovanje kose na foru transplantacije kose, ali to ne bi bilo zgodno za neko kao što sam ja, zato što kad bi oni skinuli meni kosu od pozadi ili vama, kome god da ovo sluša da je žensko, i stavili je napred, onda bi ja imala rupu pozadi. Tako da to lakše radi sa muškarcima nego sa ženama. I ne bi bilo, da kažem, dobro rješenje za mene, makar ovo što sam se konsultovala s lekarima, ali način na koji se to sve razvija vezano za kosu i medicinu je da je vrlo realno da očekujemo u narednih par godina da možemo da na osnovu našeg genetskog materijala i toga kakva je naša kosa stvarno i sve ostalo napravimo određenu količinu kose, da ne moramo da čupamo ove vlasi koje imamo i da ih transplantujemo napred, nego da možemo samo da napravimo još kose i da je ugradimo sebi u glavu. Znam da zvuči totalno bizarno i bolesno, ali volim da pričam o ovim stvarima zato što ja nemam nekako da kažeš tu neku dramu ili da me sramota. Što bi me bila sramota, pa svima nam opada kosa. Mislim, Bože, ono, mi smo u XU, ono, pre same traume koje smo prošli, transgeneracijski bombardovanje i sve gluposti, a da onda ne ulazimo u lični život i sve bolesti i neprijatne stvari u privatnom životu, u porodici, pa normalno je da nam opada kosa, uopšte neću toga da se stidim, kakva glupost. Mislim, nismo mi iz Indije, pa da imamo jaku dlaku, onu prelepu, sjajnu, kao moje drugarice, koje su iz Indije, s kojima sam studirala u Americi. Ona ima 5 kila kose i prelepa je kosa i kvalitetna. Naša dlaka je prosto tanka. Tako da, ono, hoću da kažem da je pozitivno, da sam sigurna da će u našem životnom veku ovo moći da se reši parama, a svaki problem koji može da se reši parama, ja za sebe volim da kažem, to nije problem, naći ćemo, zaradit ćemo ako nam je bitno. Tako da, ono što bi volila mlađoj verziji sebe da poručim je, pazi Jovana šta radiš tom kosom, mani se svih tih promjena boje, te si plava, te si crvena, mani se tih pramenova, sve te promjene i to što radiš imaju svoju cenu i platit ćeš je skupo. Ono što bih isto rekla mlađoj verziji sebe, Jovana, oladi s veganskom ishranom od 18. godine na 10 godina, jer ćeš napraviti problem, IBS, gastritis, opadaće ti kosa, to nije ishrana za tebe. Ali sve bi ja to rekla sebi tada i sve to mlađa Jovana ne bi poslušala, tako da šta da vam kažem, život je takav da neke lekcije skontaš kasnije i to je sasvim u redu, neke skontaš, neke nikad ne skontaš, pa opet sve bude okej. Ono što bi još voljela da kažem mlađoj verziji sebe tada jeste da krene da ide na neki masaž ili neke vežbe ili na neki ples, da se na neki način vrati u svoje telo, jer verzija tad mlađa mene je nakon nekih traumatskih situacija postala kao onaj emoji mozak, ili recimo, ako ste gledali Ninja Kornjače, onaj mozak Krang, otprilike, odsekla sam se skroz od svog tela zato što sam se osjećala bezbedno da, ja sam to govorila svom psihoterapeutu i ovako kad radim sa ženama, da sam se check-outovala iz svog tela, napustila sam svoje telo i bila sam bukvalno, ono, disassociated totalno od svog života zato što sam se tako osjećala bezbedno. I onda je trebalo puno seansi psihoterapije da se ja vratim na taj security baseline, da nemam strah da izađem iz kuće, da nemam strah da će mi se nešto loše desiti ili da će se nešto loše desiti mojim bliskim ljudima nakon tih nekih jako ružnih situacija koje su mi se desile. Trebalo mi je baš puno vremena i rada da uspostavim ponovi kontakt sa sobom i bezbednost u svom telu. Zato možete da zapratite Romanu
na Instagramu, ona se bavi telesnom psihoterapijom i ona je baš, baš, baš dobra u tome, tako da može da vam pomogne ako ste se vi našli u situaciji da ste se check-outovali iz svog tela, ima rešenja. Sljedeća stvar koju bi voljela da kažem mlađoj verziji sebe jeste da kontaktira Željku, Željka Buzleta na Instagramu i da stavi fiksnu protezu na vreme zato što će nositi manje. Ovo je još jedna od onih stvari kao ok, mogu ja ovo da kažem mlađoj verziji sebe, ali mlađa verzija mene nije imala keš da to sebi plati i čekala je da dođe do 26. da to sebi plati. Tako da, to je 27. da sebi to plati. Tako da, ok, džabe što sad nam tad nisam imala resurs u vidu keša. Sljedeće što bih voljela da poručim mlađoj verziji sebi je da uplati Morfozis, da nauči kako se pravilno trenira i da ne provodi sate skakutajući po nekim teretanama, po nekim onim stepenima i čudima, zato što ja nisam ljubitelj kardija. Imaju oni ljudi koji jesu ljubitelji toga pa idu zbog toga, kao moja mama. Ja ne volim kardio, ne volim znojenje, volim tegove. Volim skijanje, tegove, tenis, plivanje, to je to. Tako da ja bih jako voljela da mlađa verzija mene imala pare da ode u Morfozis, da nauči da trenira pravilno i efikasno i da nauči da se hrani kako treba. Ali za to mogu da zahvalim mom mužu Borisu Pohuleku, da nije bilo njega, ja bi dalje imala zdravstvene probleme. A od kad smo mi zajedno, što bi bilo 2019. Ja sam to sve rešila kroz ishranu i povratila svoje zdravlje i to se isto reflektovalo, iako ja kažem imam tu genetsku, mislim, i alopecija usred stresnih događaja koja se aktivirala i genetski moment, sve je to pomešano i ta operacija, vađen ženski organ, bla bla bla, hormoni, ali svakako hoću da kažem da je definitivno kosa moja bolje izgledala kad sam prešla na, to je bilo u 2019. godini, na trening u Morfozis i na bolje spavanje usled bolje ishrane, a to je low carb, high fat ishrana. Imate na Instagramu Marija Zdravo jedi lekar. Ona priča o tome, možete da zapratite ako osjećate da je to nešto što je za vas. Kažem, vidi se razlika u mojoj kosi. Naravno, kada opet imam stresne faze, imala sam koronu pa grip, pa mi je deda završio u bolnici, bukvalno pre neki dan pao, jedva smo ga digli, onda smo ga vodili na hitnu da vidimo da li je nešto slomio, nije ništa slomio i dva dana kasnije ponovo pao i slomio kuk. I sad smo u akciji oko toga da li da ide na operaciju, da li da ne ide jer je jako slab. Ali to su stresne stvari. Kad se to desi, normalno je da vaš sistem prođe veliki stres i normalno je da ako imaš prosto slabu kosu, to se tu reflektuje. Tako da, hoću da kažem da meni definitivno ishrana, san i trening utiču da sam videla poboljšanje u odnosu kad to nisam radila. Sljedeća stvar koju bih voljela da kažem mlađoj verziji mene jeste da plati Ivu, koja se krije iza profila i izgradi svoj stil, da mi uradi kolor analizu i da mogu da izgradim stil prema paleti boja koja meni dobro stoji, jer ja nisam imala blage veze šta je paleta boja koja meni stoji, šta je uopšte kolor analiza, kakve to veze ima i kako će mi to uštediti pare kada je u pitanju kupovina stvari koje uopšte nisu ni za mene i kako će mi to pomoći da izgradim stil gde se uvek osjećam dobro u garderobi u koju sam uložila novac. Tako da pogledajte šta ona radi, bilo da plaćate vašoj tinejdžerki ili sebi ili obema, što je cool poklon za novu godinu, pogledajte šta radi Iva. Sljedeća stvar koju sam također platila sebi i mami jeste personalizovana make-up sesija sa Jelenagram, Jelena na Instagramu, Jelena Đukić. Zašto mi ovo koristilo? Pa zato što sam konačno kupila šminku koju koristim. Znači svi mi kupujemo ono što je u trendu, ono što svi kao hvale na mreži, a brate 90% toga uopšte nije za nas, nije za naše godine, za naš ten, za naš prosto izgled kože. Znači tu najviše sam uštedala novca zato što sam uložila u to za sebe i mamu. Zašto sam uložila za mamu? Zato što ona napunila 60 godina i nije isto lice kako je bilo pre 10, 20, 30 i prosto mora da se make-up u skladu s tim ažurira. Moja mama radi u školi i ona voli da se šminka, za razliku od mene, za mene je to nužno zlo, tako da njoj bilo jako zabavno sa Jelenom i eto još jedna ideja za poklon za novu godinu. Sljedeća stvar koju bih voljela da kažem mlađoj verziji sebe jeste da nastavi da menja psihoterapeute dok ne nađe odgovarajućeg. Kada taj neko prestane da bude odgovarajući, opet menjaj dok ne nađeš odgovarajućeg. Zašto je to bitno? Zato što sam na početku se plašila kao da li ja uopšte imam pravo da kažem da mi ne odgovara nešto u tom smislu. Kasnije kada sam
nekako izvežbala da bolje čujem svoj unutrašnji autoritet, onda sam naučila da osetim kada mi je dosta nekog odnosa i kada iz tog odnosa više ne dobijam ništa i kada je vrijeme da nastavim dalje. Sljedeća stvar koju bih voljela mlađoj verziji sebe da poručim je da obrati pažnju kakve gluposti stavlja na kožu, lica i tela, nokte i kosu, ali kako ti to da kažeš nekom ko ima 18 godina i nema kinte i kupuje u ekvivalentu današnjeg Lilija i Dema kozmetiku za lice i kosu, jer je to nešto što misli da je najbolje i da je cool, a ti brendovi su bukvalno najveće smeće. Ne kažem svi, ali većina koja se prodaje su zaista smeće u smislu hemije koja ide u njih, a tada svakako kod nas nisu ni bile dostupne radnje kakve su danas. Naprimjer, imate fantastičnu radnju koja se nalazi tamo u Višnjićevoj Romana 5 Derma, koji vam prave kozmetiku za osjetljivu kožu. Ja imam baš osjetljivu i suvu kožu i oni vam prave kozmetiku koja nije ni skupa, jeftinija od tih fancy, kvazi fancy brendova koji se nalaze u tim prodavnicama, a zaista radi posao. Tako da voljela bih da mlađoj verziji sebe poručim da nije sve što zvuči cool zapravo cool i da ako će već da uloži pare u nešto, uloži u tretmane lica redovne i da se drži Biološki rešerš kozmetike koja je fantastična za moju kožu, a za sve ostalo da kupuje prirodne jeftine proizvode koji rade posao, da ne plaća brand nego da plaća kvalitet. I za kraj, ono što bih isto poručila mlađoj verziji sebe, kad smo već kod garderobe bili, ovo sam zaboravila da kažem, voljela bih da sam uložila ranije u nekoga kao što je Daliborka sa profila Schneiderski atelier, zato što bih voljela da sam ranije bila u situaciji da zaista svu garderobu koju imam prilagodim sebi i da onda sve što nosim, čak i kada nije ne znam kakav kvalitet, kad kupim nešto jer mi se sviđa, na primjer u Zari, a nije, vidi se da nije materijal i vidi se da nije to, ali kad se prilagodi da je po tvojoj meri, onda zaista izgleda 10 puta bolje, čak i ako si ga kupio u nekoj od tih prodavnica. Ovo su, kažem, stvari koje su meni bile interesantne da podelim mlađoj verziji sebe i opet kažem, logično, mlađa verzija mene nije imala keš da plati ništa skoro od ovoga. Ali ne veze, možda neko od vas danas ima keš, ima tinejdžera i želi da mu kupi nešto za novu godinu i možda to nešto ne mora da bude telefon ili neki gadget, možda može da bude baš ovako nešto gdje ćeš da odeš sa svojim detetom zajedno ako je u pitanju devojka. Bilo na čas šminkanja, bilo na masažu, bilo na analizu, color analizu gdje ćete zajedno da vidite koje su to vaše palete boja i da se na taj način i zabavite i naučite nešto novo. Hvala svima koji ste na Instagramu pisali lekcije mlađoj verziji sebe i radit ćemo ponovo ovako neku epizodu koju pravimo zajedno. Čujemo se uskoro i ako niste, obavezno se prijavite za moj newsletter gdje je u toku promocija i prodaja mog programa Biznis baza koji kreće 8. januara i obuhvata lekcije i video i koje dobijate na mail uz 3 Zoom poziva od 2 sata. Tako da ako želite da samopouzdano izađete na tržište u februaru sa svojom ponudom i jasnom ciljnom grupom, onda se prijavite na Biznis bazu i uđite u prvih 50 jer je to koliko primam. Vidimo se uskoro! Hvala ti što si uložila svoje vrijeme i energiju u slušanje ove epizode mog podcasta. Ukoliko želiš da radiš sa mnom, najbolje mjesto da se informišeš o aktualnim ponudama je moj website www.jovanamiljanović.com. Čujemo se tamo na newsletteru i Instagramu.